Pozdrav svima, danas ćemo da igramo Counter na serveru Biohazard Clarion. Pozdrav za mog druga Dansa, mog druga Hanu i mog brata Parsa. Znači, sada infekcija je počela. Tako, krepi, treba tako. Znači, ja sam rade. Tako. Ja sam maki, ne možete mi ništa. Evo mrtav. Ipak nisam mrtav, Vidimo, ima neki putić gdje možemo da prođemo, da možemo gledati. Ako molim ovdje ne može. Da vidimo ne koji ima putić. Da vidimo mi 115 bar. Znači, idemo, ajde da probamo nekako. Vidite ovo ovdje. Vidi ovo, kako smo sad mi van. Ne kontam kako je ovo našao tamo. Da trebam mi ovako samo. Aha, ima ovdje prostor. To, tako treba. Lipa smo inficirali. Evo vidite koga smo, možda nismo lipa tako trenutno. Izvinite što stopa to 100%. Ili ne. Ajde. Držite i... da probate. Spasa vrijeme dole. Znači, idemo sada mi u akciju. Jej. Znači, evo ga ovdje. Znači, sada mi idemo ne možemo. A daj. Šta da kažem? Ne znam. Da probam malo ga. Opet ga. Idemo. Ajde. Ne mogu. Ima previše lasera. Kako mi sada da dođem da mi to ne znam. Koji je se? Ajde mi da sada idemo. Ajde, kad pisne ništa neće biti. Joj.
Ajde, evo ga, ima ga ovdje. Ne, nemoj da nas primije. Ovaj me ispucu. Samo ljudi još poslije ove mape, poslije ove runda i to bilo to. Idite, hajde da odobro. To je sad on vidi. Opet, zašto? Ajde, nećeš. Joj, više. I to bilo to sve za ovaj klip, hvala vam na gledanju, čao!